Wow. Šta mi to radimo? Evo, igramo Ne ljuti se čoveče sa praistorijskim figuricama. I to je nešto što je apsolutno divan projekat koji je osmislila moja drugarica Jelena Popović. I nalazimo se ovde u hotelu Slavija, u njenom lokalu koji se zove Ljubav Vera Nada. Zove Igrom kroz istoriju i sad Jelena kaže mi šta to tačno podrazumeva. To tačno podrazumeva da se naprave male figurinice koje će biti lake za decu da ih koriste i bit će tim lepenci, tim vinčanci, tim blagotinci, tim starčevci i onda malo priča o tome s tim što sve informacije postoje. Ideja je da se deca potaknu da izgooglaju svašta nešto, da odu do svog lokalnog muzeja, da poteraju mamu i tatu da ih odvedu negde, da vide vinču, da vide lepenski vir, da vide sva moguća naša nalazišta kojih ima hvala Bogu, na svakom koraku, i da se to polako popularizuje, da shvatimo da smo mi naslednici jedne velike kulture, da mi nismo tek tako bez veze se došetali ovde na Balkan, i da polako prigrlimo i prihvatimo i proslavimo sve to što mi jesmo. A ti, moram da priznam, u tome velikodušno učestvuješ i daješ jedan potpuno drugačiji doprinos. Evo vidi, sad ovde vidim jednu divnu narukvicu, a ja imam dve koje se šetaju sa mnom svuda gde god pođem, isto kao i ove božanstvene brojanice sa motivima lepenskog vira i vinče, i ja imam jednu, evo hvalim se odmah se hvalim. Pa vidi, ne samo to, nego imam i ogrlicu sa malom vinčanskom boginjicom, imam narukvicu. Ovde sam videla međutim nešto fantastično, a to je figurica lepenca koju si sada skoro postavila, a rekla si mi da će od tog materijala, to je šta? Messing. To je messing, znači biti i drugi neki, koji pravi istorijski. Jeste, i između ostalih igara mi smo napravili i klikere koje će deca moći da igraju, isto tako sa vinčanskim, odnosno lepenskim, odnosno celokupno našim preistorijskim nasleđem. Tako da svašta nešto se sprema na tu temu, imamo isto tako i vinčanske rune, jer naš tim ovde koji se bavi raznim čarobnim stvarima, pošto se razumemo u rumnu, u jednom trenutku smo shvatili da je zapravo rumsko pismo i u stvari vinčansko pismo, samo što su malo obrnute levo i desno, gore dole, izlazi u sredinu veliki članak u časopisu, ako smijem da kažem, ah, ljubav koji se zove. Možeš, naravno. Jeste, tako da imat ćete prilike da vidite i kako izgledaju te vinčanske rune, a možete da dođete i da ih kupite jedan kompakt. Sve što je u vezi sa ljubavlju možeš da kažeš u našoj emisiji, u našem razgovoru, jer najstarija poruka na svetu, život je ljubav, nastala je u Vinči. Prema tome, sve što je u vezi sa ljubavlju ovde sada može da se priča i mora da se. Pa zapravo Vinča jeste kolevka ljubavi, to je 3500 godine matrijarhata, gde su se smatrale žene i deca božanstvima, gde su se muškarci bavili ribolom i čuvanjem tih žena i deca. I ne možemo tek tako tih 3500 godine nekako da obrišemo, koliko god da nam je nametnut patrijarhat, to prosto ne ide. A imamo i 2000 godina bez rata. I 2000 godina bez rata, što je presedan. Što je apsolutni presedan na svetskom nivou, da. I umjesto da to znamo, da o tome pričamo, da to popularišemo, znači mi o tome ne znamo dovoljno. Mi ne znamo o tome ništa. Isto tako ne znamo da recimo ovde kod nas na teritoriji Srbije, to je domovina četiri balkanske boginje. Znači imamo boginje vode, koje su, jel te, boginje lepenskog vira, one male vodene boginjice, što ne znam. Rodene vile, jeste. Rodene vile, jeste. Onda imamo zatim u Vinči one ptitolike boginje, koje su boginje vazduha, koje su posle postale naše vile, koje žive na grani od oblaka. Onda zatim imamo boginju zemlje, koja je Demetra, i boginju izvora, koji imate recimo, mislim, znam da će se ovi možda i sve pocrljutiti, ali hram Svete Petke je zapravo bio Demetrin hram. Posle 33. ili 31. je napravljen hram Svete Petke, ali do tada je bilo nešto drugo. I naravno imamo dole na Dorćolu, imate nalazište, ima hram Hekatin, naša votina tabla. Hekata je čuvarka između dva sveta, isto tako čuva žene, deci, ali ona je ona što nosi baklje između dva sveta, između sveta vidljivog i sveta nevidljivog, koji drže sve u balansu. Tako da imate četiri balkanske boginje, imate 3500 godina matrijarhata, 2000 godina bez ratovanja, imate celokupnu našu narodnu tradiciju verovanja i običaje
prišteđenih, sačuvanih i očuvanih, zato što smo imali jedan splet okolnosti koji je bio takav da nismo imali inkviziciju, da smo imali vladara koji je zabranio da se žene proglašaju za veštice i kažnjavaju za veštičarstvo. Da kažemo koji je to vladar bio. Miloš Obrenović. Jeste, i zahvaljujući tim spletovim okolnostima mi imamo jednu fantastičnu tradiciju koju mi nemamo pojma. I kad ja ovome pričam, ja mislim da ja zvučam ljudima koja sam ona barking mad, znači potpuno blesava, ali sve je tačno. Da bude stvar tragična. Dobro, ali mi zato, upravo iz tih razloga i želimo da o tome sada pričamo, želimo da ovaj naš razgovor i ove divne slike dođu do što više ljudi i, dragi moji, kad idete u neke goste, pa kad idete u goste kod dece, na neke rođendane, imendane, ponesite im to. Ovo je ekstra large, mislim, imamo i malih, i minijaturnih, i mini mikro. Imamo klikere lepenske, vinčanske ovde, imamo, dakle, ne ljuti se čoveče, a ti si mi najavila da želiš da napraviš i nešto što je vezano za naš srednji vek, jel tako? Naravno. Za kosovski boj. Za kosovski boj imat ćemo isto tako iste, znači, tematika, igrom kroz istoriju, da će se imati ovako slične figurine sa pečatima, odnosno sa grbovima naše srednjevekovne vlastele, da ćete imati, ne znam, tim Branković, tim Hribarjanović, tim Osmanlije, tim, ne znam, ovi koji su bili sve na toj večer, ali možemo li da bude samo četiri, mislim, možda tu ipak ne ljuti se čoveče, ali naravno ako budete imali neke posebne želje, mi možemo i da napravimo to za vas, mislim, tako da ovde je sve moguće. I naravno, cijela priča isto može se voziti na temu Ilira, Tribala, Tračana, Kelta, Rimljana i tako dalje. Tako da mi imamo toliko jednu bogatu istoriju, a mi pojma nemamo toga. Kao da smo ukleti da sedimo gladni, ludi, bosi i glupi na najbogatijoj zemlji, ali u svakom smislu. Ajde da proširimo, Jelena, predlažem da proširimo ovu priču i da odšetamo do onih drugih vitrina, gde se nalaze takođe fenomenalne ogrlice, narukvice, minđuše. Tako da, dragi dame, neka vaš stil bude u vašem korenu, a ne u nekom tuđem. Jel' tako? Lepo je. Šta su mi najbolji, najbolji na svetu? Tako je, tako je. Neka ovo što niko nema zapravo bude obeležje vaše kad pođete bilo gde. Znači, evo, ja stvarno nosim sve od ovoga što možete vidjeti u ovoj radnji kod predivne Jelene. Znači, sve što se ovde nalazi, ja imam ovde ne po 1, 2, 3 primjerka i ceo svet, gde god odem, u Ameriku, na drugi kraj sveta, dakle, svi me pitaju šta je ovo, dakle, i to je takođe povod da se ispriča ova priča. Naravno, to je povod da se ispriča priča, ali nije samo to. Ono što je divno je ovo isto glina koja se koristi, znači, uzimam iz Obrenovca i koristim je na način na koji su naše preci koristili, znači, nisam ništa izmislila neku toplu vodu, ali, ako volite aromaterapiju, na primjer, vi uvijek možete da stavite neko eterično ulje na ovo, jer glina, odnosno terakota, upije i onda ona miriše otprilike na nedelju dana i onda možete da stavite ponovo. Tako da ima više nivoa da vi možete ovo da koristite. Ovo što mi je jasno zašto ovo nije toliko ispopularizovano, ali mi moramo da znamo svoje korene. Dakle, ajmo na drugu vitrinu. Ajmo. Dakle, sad smo došli ispred ove dve čudesne police, da kažem, vitrine u Jeleninom lokalu Ljubavera Nada, koji se nalazi u starom hotelu Slavija, na trgu Slavija. I sada ovde, ne znam odakle da krenem, Jelena. Da li da krenem od hleba neolitskog? Ajde, može, ajmo od hleba. Ajde. Imamo celu kolekciju koju je posvećen neolitskom hlebu iz stočevačke kulture. To je bio ritualni hleb, to se nalazi pored Pančeva. I to je naša direktna veza između danas obrednih slavskih kolača i neolita. On je star negde oko 6, mislim, ne ovo, ovo su naravno moja verzija toga, ali imate u muzeju u Pančevu, imate original, možete da svetite do Pančeva, ako nije uopšte toliko daleko, i da vidite kako to izgleda. To je inače večiti kalendar, pošto su, ne znam, radili razne matematičari, da zapravo sve te šare imaju svoje značenje u smislu ravnodnevnice, krakodnevnice, 12 meseci i tako da je lunarni zapravo kalendar. Dobro, a vidi, a onda odmah gore, malo gore, dolazimo do ovih čudesnih minđušica iz neolita, vinčanskih, i ranijih možda, ali poznato je da su školjke, da su
Ove proizvodi bili vrlo u upotrebi u ženskom kićenju. Ne samo u ženskom kićenju, zapravo školjke su bile jedan od vidova plaćena, jedna vrsta platežnog sredstva. I ja gledam da na svim svojim komadima, gde god mogu, gde god je prisutno, da ubacim jednu školjkicu, jer za slučaj da se nađete u neletu, da ipak ne idete tamo bez kinte. Tako je. Treba uvek imati neki dinar džep. Imate jedne minđuše i možete odmah da izvršite isplatu. Osta što možete da kupite. Dobro, ajmo dalje. Gore imamo ove divne narodnice koje smo već pokazali, medaljone. Imamo čarovnički disk, isto jedna kalendarska majerija. Onda imamo sferu iz lepenskog vira, imamo isto tako brdo svačega, nečega što je. Znači svaka ova kotkica ima neku svoju priču. Ovdje imamo priču o jelenu. Ovdje su i dalje školjke. E, ovdje dole imamo priču o venčanskim runama, gde smo napravili celu kolekciju narukvica. Sa jedne strane ima jedan od, recimo, venčanskih simbola raznoraznih, a sa druge strane je venčanska runa koju možete da nosite sa sobom, sa zajedno tumačenjem runa koje znamo danas, apropo Futarkovih runa, koje su, jel te, vikinške rune. Ali ovo je živi dokaz da rune spajaju vremena i plemena, jer od Vinča do Vikinga je razlika jedna 5-6 godina, ali evo, one su tu i dalje žive među nama. Dakle, neumrli znakovi iz Vinče, a ja bih sada volila da prošetamo i do srednjeg veka i da vidimo šta je u toj sledećoj tvojoj vitrini. E, u sledećoj ovoj ovde vitrini imamo celu kolekciju koja je posvećena zmajevima, vilama i našim narodnim herojima, odnosno srednjevekovnom rasteru, pošto, kako znamo iz priča, iz epske poezije, svi naši narodni heroji su poluzmajevi, poluvile, tako da imamo, znači, ceo omaž vilama i zmajevima, a isto tako imamo ove pečate koje smo napravili od gline, koje su postojane i postojane boje i svega, naše srednjevekovne vlastele koje ćemo isto da upriličimo i da napravimo u priču o igrom kroz istoriju, tako da deca mogu malo da se obrazuju o tome ko su bili Brankovići, ko su bili Hrebeljanovići, ko su bili Kosači itd. Dakle, sada po želji, hoćete da budete Kosače, hoćete da budete Brankovići, imate pečat i možete da pečatirate. Jedno, fantastično. I još jedna stvar za koju sam ja onako malo ponosna, a čitiš ti tako malo čarobne stvari, ja sam našla, a bilo mi jako čudno kako to, kod nas ima toliko priča o urokljivom oku, a nigde nema materijalnog dokaza, što je nemoguće. I kako sam ja se bavila vinčanskim pismom, ja sam našla da zapravo u vinčanskom pismu imate prvi prikaz oka, odnosno urokljivog oka. Onda imate, to je recimo, na primjer, 8000 godina pre nove ere. Onda posle toga imate u Feduvaru u Vojvodini imate Kelte koji su recimo 5000 godina stari, pa onda imate mediteransko urokljivo oko koje je možda jedno 2000 godina stara, pa tek onda imate tursko koje je možda jedno 100 godina i kusur staro. A Turci su od toga napravili biznis u duo mozga. A mi pojma nemamo da je zapravo to i ovo ovde nađeno kod nas. Pojma nemamo. Dakle, urokljivo oko je nastalo u Vinči. Šta se nije nastalo u Vinči? Pa evo, imamo Kelte, ali ovde Kelte imaju vrlo specifičnu priču, oni imaju po četvoro oči. Kada kažu naše stare, otvori četvoro oči, oni imaju po četvoro oči, ovde imaju otvori jedno oko. Za svaki slučaj, ovde imaju četvoro oči. Tako da imamo, kažem, bogatu istoriju koju mi pojma nemamo. I žali Bože, ali zato važno da znamo neke druge istorije, neke druge priče koje nema veze. Neke tuđe. Ili možda one koje su nam kreirane i falsifikovane, nametnute za istinu, a to je apsolutna laž i prevara. Dobro, ajmo dalje. Ajmo. Danas je 20. juli 2019. godine i za razliku od prethodnih naših razgovora, koje uglavnom snimamo u izdavačkoj kući Pešić i Sinovi, sada smo došli zbog lepote ovih predivnih predmeta. Ovde kod tebe, draga Jelena, da ponovimo još jednom, ko ne zna, Hotel Slavija. Hotel Slavija, ne Slavija, u epicentru Beograda. Tako je.
A zašto? Zbog ovog divnog projekta Neolitika kojim se ti baviš koliko već dugo? Suštinski, pošto sam odrasla u Njujorku, bila sam na dobrom fakultetu i onda sam mogla da tako špartam po raznim bibliotekama. Prema što je bio Google, bilo je čačka po bibliotekama. I sećam se da sam naletala na knjige o istoriji, o arheologiji, ovaj, i da se svude pričao o nekom pismu koje se nalazi na teritoriji, tada su koristili reč Jugoslavija. I Marija Gimbutoš je pisala o Land of the Goddess i Jugoslavija, pa Jugoslavija, na kada se ta Jugoslavija svela i zapravo suštinski se radi o vičanskoj kulturi. Tako i o Srbiji. I o Srbiji, naravno. Mada vičanska kultura ide dolaz u jedan dobar tako je, ali epicentar i metropola je ovde. Tako je krenulo neko moje čačkanje na tu temu, da bi svašta nešto našlo u tim bibliotekama koje objektivno ne možete čak danas ni na Google, jer to su one knjige koje se čuvaju za katanca, lanaca, zato što su stare, zato što nisu skenirane, zato što ko zna kad će biti, da li će ikad biti skenirane. Ali to su zapravo bile velike istine koje danas se retko nalaze. Da, dobro, ali uz pomoć, evo da kažemo, nekih odvažnih ljudi i uz pomoć onih koji su osvešeni u dovoljnoj meri da mogu da prihvate ne ono što je ukorenjeno u tom smislu da je iskreirano, nego da idu dalje u tim saznajnim i otkrivajućim svojim postupcima i progresu. Dakle, ta istina je ipak danas na neki način mnogo više približena nego onda. Približena jeste i trebamo da budemo otvoreni za poruke predaka. Na neki način. Treba otvoriti to naše treće oko ili otvoriti naše srce i shvatiti da smo, svi mi, evo ovaj divan čovjek koji nas snima i ti i ja, trebamo da budemo svesni koliko je hiljade i hiljade generacija pre nas moralo da se rodi, da stasa, da preživi glad, bolest, ratove, selidbe, ko zna šta. Da bismo ti i ja, evo sad ovdje sedeli i pričali o tome. Znači, trebamo stvarno da imamo svest koliko je to bio napor, koliko smo mi srećni što smo sad ovde zapravo, koja je ovo genetska revolucija, mislim, splet okolnosti, da ti i ja sad ovde sedim i pričam o tome i treba imati zaista poštovanje prema tom trenutku gde smo sad. I koliko je generacija, mislim, položila svoje živote da bi mi bili slobodni svoje. Da, na neki način ti si ovim što radiš zapravo i odala počast svojim precima. Omaž nekim babama, dedama, mislim, imamo mi razne ovde programe i ove omaži i ziheralama i tim babama koji su svašta nešto umele da vraćaju i svašta nešto. Ali to je neki naš mali doprinos da se otmu neke stare verovanja, običajem ti naravno normalne stvari, nepojasne stvari, od zaborava i neke stvari koje su lako primenjive, koje su duhovite, koje su afirmativne, da se održe u životu, zašto da ne. Da. A najlepša stvar je zapravo taj program koji upravo nameravaš, koji si danas nama ovde svečano najavila, koji nameravaš da kreneš uskoro, a to je da najmlađa populacija naša zapravo sazna nešto o našoj praistoriji i istoriji sve do srednjeg veka, kao što smo videli tamo, do grbova, pečata, Nemanjića, Brankovića i ostalih. Pa, ja koliko vidim, ja sam odrasla, a verujem i ti, u uverenju, recimo da su Vuk Branković je bio veliki izdajnik, yes. Jerina je bila proklata, ona na kraju se ispostavilo da ništa od toga nije bilo tako i da je Vuk Branković se borio do zadnjeg daha, da je Jerina mučena žrtvala svu svoju decu za tu Srbiju i za opstanak ove monarhije i svog naroda. I trebaju deca da budu otvorene ka raznim istinama, neki nam se možda neće dopasti, ali sve je to deo naše istorije, mi to ne možemo da promenimo, ali možemo na konto toga mnogo toga da naučimo. Da. I ono što je najljepše, naravno, i što je ovako, da kažem, namenjeno pripadnicama lepšeg pola, a to su ovaj čudesni nakit koji ti radiš, dakle, počev od različitih narukvica, ogrlica, medaljona, kao što je i ova, recimo, brojanica, a koje su inspirisane našim neolitom i pre toga također mezolitskom, latinskim virom i tako dalje i tako dalje. I da kažemo još jednom da pozovemo i naše drage dame, pa dođu ovde neka kupe neki poklon za sebe, ovo je autentično naš, za nekog drugog, dakle ovde ima svega.
Ovo je autentično naša, ovo nije nešto što smo mi prihvatili, nego što je evo ovde nađeno na teritoriji Srbije. I ono što možemo zaista se ponosno da pokažemo svuda i da ispričamo priču da smo mi nacija žena, boginja, majki, čerki, naravno i sinova, očeva, muževa, ali ove prevashodno mi smo ove zemlja boginja, zemlja dece, zemlja ljubavi, zemlja četiri boginje i tako dalje. Tako da to su sve dobre stvari koje možemo o nama da ispričamo. Da, i meni je drago što su se neke boginje takođe dosetile moderne da ovaj, daju svoj prilog tome. Osim tebe tu ja bih volala da pomenem i našu sjajnu slikarku Radojku Samardžiju koja radi neke božanstvene stvari takođe inspirisane Vinčom, a onda i ovaj, našu Jelenu Malešević koja radi kolekcije visoke mode inspirisane Vinčom i ti sa ovim briljantnim nakitom. Dakle, zaista, ovaj, eto, da kažemo, ovo je... Opet žene nose našu priču. Da, pa ko drugi? Pa ko drugi?